Dobar dan i dobro došli u još jedan video. Pošto već neka 3-4 dana konstantno pada kiša, evo danas je ponedjeljak, nekih 4 sata popodne, večeras u 7 će vam izaći ovaj klip koji vam sada snimam. Znači, čemu se radi? Danas vam prikazujem auto koji je kupljen za svega 500 eura i već je nekih od septembra, znači nekih skoro 7 mjeseci, evo već je u porodici. Da vam pokažem kako izgleda taj automobil, kako služi i o čemu je reč, o kom modelu. Sad, ukratko, idu vam kadrovi automobila, pa se prebacujemo i na priču i da vam prikažem sam auto. E sad, ja evo već sedim u autu, vidjeli ste spoljne kadrove, interijer ću ostaviti za kasnije. Na samom početku, nemoj puno da pišete dole, znači pokazat ću vam interijer je užasno prljav i prašnjav. Iz kog razloga? Odmah na početku da skrenem pažnju. Ajde da vam ispričam u stvari odmah u nekih minut, dva kako je došlo do kupovine. Znači, rođak koji tu živi, bavi se građevinskim poslovima. Imao je neki posao na nekih 40-50 km od kuće i ostalo je 3-4 dana da završi taj posao. U tom trenutku dešava se kvar na prethodnom vozilu i ostaje bez prevoza. Pošto je imao terminski rok, morao je da završi, znači tražili smo hitno nešto u oglasima za 500 eura. Tu se pojavljuje ovaj Renault Megane sa 1.5 DCI motorom 2003. ili 4. godište, slagaću vas, ne znam sad tačno ni koje je godište. Znači 1.5 DCI od 82 konjske snage, dobro poznat Renaultov motor, pojavljuje se registrovan još mjesec dana za cenu od 500 eura fiksnu. Odlazimo da ga pogledamo, brzi pregled, lepo pali, lepo radi auto, trap ok, pristojan, menjač lepo šalta, signalizacija radi, to je to. Bitno da se uzme auto, da se završi taj posao, da se ispoštuju rokovi i to je to. Nismo ništa puno očekivali od ovog samog automobila. Međutim, šta se dalje dešava? Posle tih završenog posla auto se i dalje super vozio, znači on je u ta 3 dana sa tim poslom i još obaveza prešao već nekih 600-700 km i auto se odlično pokazao, konstantno znači vožen. Dešava se sljedeće, posle mjesec dana ističe registracija, plaća se prenos i kupoprodajni i auto se produžava još registracija na godinu dana i stavlja se u funkciju, da kažemo, radnog auta. Znači, radnički auto koji će prevoziti ljude za posao, biti znači auto za sve i svašta, samo da se kotrlja. Tako da idemo da vam pokažem auto s polja kako trenutno izgleda. Kao što ste vidjeli u prethodnim kadrovima, hatchback sa 5 vrata, 1.5 DCI. Nema tu puno, dobro poznajete taj auto, koristi se kod nas, nema tu puno šta da se pokazuje, ali recimo neke od osnovnih mana su ovaj prag. Evo vidite, on je ovdje dobio, on je za zamenu, ovamo je u puno boljem stanju, skroz je ok, znači ona strana, ovdje, nemam pojma šta se, farba se oljuštila, evo tu, šta još ima? Ima ovdje, bio je nekad izgleda ogreban pa gitovan, tako da tu je malo dobio, ali sve u svemu jako pristojan auto. Znači, to je to od nekih mana što automobil nosi. Evo sad ću vam reći tačno kad je, znači 2.9. je datum kad je registrovan i prenešen. Pre toga mjesec dana uzet, znači to je već 8. mjesec auta, znači od 8. do 4. Boga mi, što se kaže, nekih 8 mjeseci je auto već u porodici. U tih 8 mjeseci, da, znači na autu su već urađena 3 mala servisa na skoro po 10.000 km, to je znači već sa automobilom pređeno 30.000 km skoro u 8 mjeseci, sa automobilom od 500 eura. Od kvarova nije bilo ništa. Da, imali smo problem. Sad opet ponavljam, ne zamerite što je automobil užasno prljav.
sedišta isto, znači potrebno im je čišćenje, ovo je sve prašina i ostalo kao i tamo, znači baš je za čišćenje, ali je radnički auto i ne zamerite na tome. Od stvari koje su urađene, player nije htio da radi, prethodni vlasnik je ovu pločicu, spala mu je sve dugmići, valjda i on je zalepio lepkom. Ja sam imao neki rezervni Renaultov radio, skinuo sa njega pločicu, vidite kako fali zazor, stavio i to sada trenutno funkcioniše, čisto da može da se radi. I jedini problem koji je ovaj auto imao, prilikom same kupovine, kad sam upalio ventilator, na drugoj i trećoj i na većim brzinama čulo se jako lupanje unutra. Smatrao sam da je sam ventilator u problemu, ali rekao nema veze, bitno da rešit ćemo to do jeseni pred zimu, ono kad krenu kiše i hladno vreme da može da se suši šoferka i da bude vidljivost dobra. Tako je bilo. Malo je komplikovano zavući se u samu instrument tablu, dole iza treba da skida papučica gasa, kočnice i ostalo već kako ide. Tako da malo je nezgodno, ali kroz neka 2 sata obavio sam zamjenu ventilatora i sada sve funkcioniše besprekorno. Nekih mana ima, kažem opet, ne zamerite što je užasno auto prljav, ali jednostavno je tako i auto i da se očisti posle par dana gradilišta i prevoza svega i svačega, auto će opet biti katastrofa, tako da šta je tu je. E sad, ono glavno pitanje zbog koga ovaj video snimam. Uvijek mi pitate šta može da se kupi za 500.000 eura. To su česta pitanja, nažalost na našu financijsku platnu moć još uvijek ti auti su jako aktuelni. Da li može da se kupi auto? Evo vam dokaz da može. I još nešto zanimljivo. Pošto smo uzeli taj auto zbog tih par dana, na kraju se ispostavilo da nam služi evo već 8 mjeseci i da super sve radi. Sam servis na ovom autu je sa jednim jako jeftinim uljem i filterom, ako ne menjam, pošto ono kao nije praktično svakom puta da se menjaju sva 4 filtera, dok ja na Focusu recimo menjam sva 4 filtera i ulje svaki put, ovdje svaki drugi put to radimo, a svaki put se menja samo filter ulja i ulje. Ulje ide 10-40 i sam taj mali servis uspijem da odradim na ovom automobilu za svega 15 eura. Znači 15 eura mali servis, ulje i filter ulja. Znači bez ostalih, samo filter ulja i ulje. Ako hoćete video o tome i da vam ispričam kako to radim za svega 15 eura, pišite mi dole u komentarima. Evo sad ćemo da odradimo jedno paljenje, čisto da čujete auto. Ne da mi se sad ići nikuda voziti, imam još nekih obaveza, ali evo ručna povučena. Znači, još jedna zanimljivost, ovdje je ključ sam kartica. Sad ćete da čujete kako se auto pali, daću mu kontakt, moram da ga prevarim ovako malo, da ga prevarim, samo sekund da smanjimo sve stvari, evo, sad da čujete kako auto pali i radi, evo ga. Od grešaka, dobro sad je povučena ručna, piše servis treba da se poništi, airbag za vozača, to je nešto eto standardno, ništa više od grešaka. Znači auto skroz pristojno radi, prešao je baš kilometara i za svega 500 eura. Pa mi vi pišite dole u komentarima šta vi mislite o ovome svemu i da li to vredi. Naravno, kad kupujete auto za 500 eura morate da vodite računa o tome da možete da naletite na sve i svašta. Puno naravno ima i smeća, ali ako malo obratite pažnju, pogledate, može dobro da se nađe. Također da napomenem, sam motor ovaj 1.5 DCI je poznat, već kod nas ima brdo rezervnih delova i svega. Da troši ulje, konkretno ovaj model, troši. Zato mu nekad je češće i ispod 10.000 promenimo ulje, pratimo nivo potrošnje i ostalo. Pogotovo mislim trenutno na ovom motoru je problem sama turbina, jer hoće više ulja da srkne na većim gasovima. Ovako normalne lagane vožnje neće toliko ni da potroši, tako da mislim da je do turbine više. Eto, svašta nešto sam vam ispričao, mislim da sam dosta toga vam rekao i pokazao da može da se uzme auto za 500 eura. Tako da, pišite mi dole vaše iskustvo s tim jeftinim autima, šta bi vi uzeli za te pare, da li mislite da je ovo dobra kupovina. I eto, to je to ukratko. Hvala vam na odgledanom klipu, ne zaboravite like, šerujte klip da ljudi vide, zapratite me, podržite, možete postati član ovoga kanala kako bi dali podršku za još bolje klipove, sve i svašta.
Tako da, eto, toliko od mene za sada, a vama hvala puno što ste odgledali ovaj video do kraja. Ćao!